Ovo je čovjek koji je napravio parfum o kojem je trenutno priča ceo Balkan I to sve zahvaljujući ovom storiju Jelene Krleoše. U pitanju je Italijan Paolo Terenzi koji je pre neki dan posjetio Beograd I stvari koje mi je otkrio o parfemima su mi totalno promenile način na koji ja koristim parfeme. Pre neki dan je Belodore parfumerije pozvala Paola da dođe u Beograd da drži predavanje o kombinovanju parfema, a to ti ono kad stavljaš više parfema na sebe. I on je tu otkrio recept od 4 njegova parfema koji tvrdi da kada staviš na sebe niko ne može da ti odoli. Ne bitno da li si muško ili žensko, ja ću ti pokazati taj recept na kraju ovog videa. Nakon tog predavanja otišli smo u restoran Homa gde nas je učio kako da uparujemo parfeme I hranu. Da, to bukvalno postoji. Uparuješ parfem u odnosu na hranu koju jedeš, vino koje piješ I muziku koju slušaš. E sad ako to nekome zvuči čudno, neka ode u Belodore parfumerije, neka upari ova 4 parfema koje on naveo po receptu koji piše na ekranu I napišite mi u komentarima kakvi su vaši utisci. Evo što je Paolo rekao na srpskom jeziku o uparivanju parfema I hrane. Mene zanima da li trebaju hrana I parfemi da se uparuju? Naravno!